Mihić, ovaj, Centar za kreativne, to će biti u katalogu. Ovo. Kreativna. Ne mogate. Evo tu piše, pa ćete vi ovaj... Ali vi ćete doći u naše kuće u Vukovar. Ja sam rekla prije, ako vi vratite prije u Vukovar, ja ću doći. Sedite. Ja ću tamo. To nisu samo, ne? Samo izvolite se. Ja ću doći. Ja nadam da neće da će se da biti. Vi ste čekala sljedeće. Vrijeme je došlo, kad ste
Ajde, pjevajte ovo sad. Ajde, evo odavde počinam. Thank you.
večeri. Torna potenju, pa sebe li neću. Torna potenju, pa sebe li neću. A na kuma namiguje da se kola kreću. Pa na kuma namiguje da se kola kreću. A nema niko dalje za ples. To je snaša. Je to taj lolari bečar. Je to taj lolari bečar. Jeste meni moje taj lolari bečar. Jeste meni moje taj lolari bečar. Yeah.
tog malo živjeti. Da, da, da. Znaš, krenite. Pa moći se te mnogi i drugi malo slušati. Pa to je. To, zato i radimo. Zato i radimo da malo koja će se opratiti. Da, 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 da. A ovu imamo drugu. Vidite, to je sa farme pravi. To je mesnata ova. Mesnata bez puno masti. A to je ovo, to ćete vi kao? Ne, ovo je za rasplod. To je za rasplod. To je pravo. Iduće godine ona. Onu ćemo dakle što se treba obratiti. Da, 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 da. Ovo ćemo raditi u džavu. Drugi, ma ni koko se može držati, ja, nema gdje, a nema s čim, a nema... Pa to je. Što vredi što potičeš sa sela kad ti ne možeš živjeti kao... Pa eto, vidiš, ja imam, sad ćeš vidjeti, pilića. Koliko je pilić? Ja, pa sve ja sam to, čujem to malo. Stavi na patke, ne idu van. Evo, možete ovako, ajde. Ali, tu imamo gajbi, dve vrste, ovdje kvočke, sjede na lajmo. Ovo sve ispod mojih kvočki. To ja sve proizvodim. Da, da, da. Prirodne. Prirodne, vidiš. Ima i glavorki, crveni. Da, da, ovo su... Ovo sad treba da se leže za par dana. Ovo će biti kvočke koje sjede i opet izrazi. A ja će, da, to ste ti A ove sam već pustila, vidiš kako lijepe. To su... Gospođa, ja, snimite ovako. Ne, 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 da, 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 nek sjedi, nek sjedi, nek sjedi. Ona tri nedelje sjedi na ravu, dobi treće piliće. Onda budu i ovako veliki. To, to u Zagrebu ona djeca ne vam pojma. Pačići opet još izlaze. I tako jednostavno što kaže, imaš od svog proizvoda. Da, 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 snimite. Imamo za nas i malo, eto, možete mi što da. E, a znaš što, ubacit ću onu snimku gdje ti govoriš kako si se vratila u Petrovce? Na Banac? Da, da. E, pa to nemam.
Jo, pa to je najvažnija snimka. To je najvažnija snimka, vežda. Ova, i ono kako ste pjevali. Gospodjana, ovaj, i sad je lijepo. Obnovilo se. Obnovilo. Da, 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 kao da nije tu. Kao i da nije bilo tiče. Da, da. Evo, to nije rosa sad tako, ono. Ne, nek se očisti. Idi tu između kupusa, gdje mi je tako zdravo. O banane. Da, da, da. E, a ovo smo sad ponovo grašak. Da nam bude lijepo, ovaj, sad svježi opet za jesen. A ovaj, da, grašak. A ove su, evo vidiš, ove za jesen. To ti je zdrava hrana. Znam, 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 a ovi to se može prekrasno. Ljuda, potkini ovaj gospodin. Ili je, Bože. Pa ja mislim da je to ovaj, to je baš za kukanje. Aha, da, da, da. Nije to onaj. To da. Da moj visoko naraste. E, dobro, dosta, dosta, dosta. Ne će iz drva. Aha. Ali reću ti da nemam čekove, ne bi nikako. Da, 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 da. Ne. Zanju je terapija. Koji to ljudi trebaju, ova terapija? Da, da. A, pa je. A, o, kako. O, ma. Kako ti je. Eto. O, ljudi koji. Evo to. To vam je jedna uspomena kad stavite na stol i pijete čaj u Egipskoj, onda ćete reći Petrovaca. To je Petrovaca. E, tako. Tako fino, tako lijepo. Ja znam, ja sam učila u danu školu raditi ovdje. Mi smo radili mali dva pola godina u školi. Eto, to je od nas od srca. I to je... To je ona... Vitaj. Ona je... Ne, ne, to ima na srca. Muska. Da. To vam je više ukrajinski vezovi. A Rusini i Ukrajinci imaju svoju kulturu podjednako, ali reću vam, i Hrvati imaju puno toga. Slično. Slično. Naprimjer, Staro Međimurje, Zagorje. Puno stvari ima kao Rusini. Jer smo svi došli sa Karpata. Da, da, da. Mi kad smo bili u Samoboru, onda smo vidjeli isti tako rad kao što se i kod nas tu radi. I to nas je podsjetilo na Petrovce, kad je bilo u Gorsku, pa smo vidjeli, pa smo vidjeli tako se i kod nas radi. Znate, onda... Evo, mislim da će vam biti drago. Tako je. Hvala. I Danijela, vi se... možda ja mogu pisati pismo? E, ako dođe... Pa kad dođe ovaj drugi put, pa ćemo... Ja mislim takav nad ispred. Takav? Ajde ovdje kod mene i uvijek. E, tako. E, tako. To je palo sunce ide u oči. O, tako je. Evo, auto. Da, da, auto, ja duži tebe. Sve najbolje, vi imate crkvu u Srijedni. Da, da, da. Aj, sretno. Sretno, sretno. Bye, bye. Sretno. My girl, sretno za vas. O, tako je bolje bilo. Da, da. Ja ću samo kod pijace, znate, samo je kolodvor. Aha, da, da. Kod pijace je kolodvor. U centru, da. A na Vireci. Da, da, u centru. A na Vireci. Gdje je Tržnica? Da, Tržnica, da. Gdje je najbolje. Da, tako je dobro samo. Da, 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 idu, idu. Nije da. Aha, mi treba se ženiti. Da smo dobili privremenu u Vrkadenci. A kad dobimo rješenje, onda ćemo mi to dati, napraviti te rulete. To još nije do kraja njihov stan. Aha, a, da, da, da. Što? Da se malo podsjetimo. Aj, da se malo podsjetimo. E, ali zasjednemo. Da se malo podsjetimo. Aaaa, misli su da je ovi najke. To je nije u Rovinu. A da, u Rovinu kad smo bili. A da, malo iz Rovinja. Da, da, malo iz Rovinja, malo iz gospođe Gerti,
A u vrtu, to je tako lijepa slika. Malo od gospođe Montgomery. Da. Kad je bila 50-godišnica NATO, onda sam bila u Sersku i držala zastavu. Da. Znate za izvod?
Evo tu piše, Ivok. I to mi je draga, draga jedna. Beautiful. Ona razmisli tako. E, sad to neće ovaj. Da. E, sada vidite, gospođa Gerti. Ne. Ovo je za gospodina, vašeg gospodina supruga. Ovo je jedno vino, ne znam koliko godina je staro. Vaš suprug, ali čini vino. Da. To je ovaj, jedno ovaj, evo izvadite. Samo ne znam. Oh, look how lovely. Da, to ne znam koliko godina. Ja mislim 400, Emilija, vidite, 400 godina. Ne znam koliko, da, to sam, to je iz Iloka, to sam ovaj, da. E, to je vaše mužu. A ovo je vašim sinovima. A, ne. Emilija je mogu. Ne. Ovo je za sinove da malo počaste svoje prijatelje. Pa to je priviša. Ne. Da, idemo s sestrom. Nećemo dugo, jel? Da, nećemo dugo, da. Ja sam gotov. To je negiral. Da, ono ne treba da baciti, treba to, sve to treba. Nemaju stana, nemaju novaca. Krivatno plaće, to znam.
Nema i zdravlja. Naći ćemo mi sreću. Hoćemo mi sreću. Ima ljudi koji mi znaju kako naći sreću. Oni imaju sreću. To se sa tako lijepo reći. A mi idemo sa polako. Mi smo sretni sa malim. Da. Mi smo sretni sa malim. Evo, sad mi baš tako razmišljam kako ćemo raditi. Od tebe keki. Evo, moja gospođa Gerzi. Aha. Ne, ne, vidio što smo se sreli. Da. Sve čerke. Od 40 do 89. I kuća je bila kompletna. Ona je bila ovako. To su malo starije kuće bile, to je sve kuće. Oni će gospodje jesu ovo. Je, on je tu bio, ali je bio u ovoj kući, vidjet ćete, u podrumu, malo sam mogu. E, ali to brat, koji brat Mik? Dragan, Dragan. Dragan. Koji ima Dražena i Jelenu. Da, da, da. Ali za vrijeme rata on nije bio ovdje. Tu su bile cepelice, za prost. I ovdje su bile druge cepelice. Tu je moj brat uredio kao parti između toga. A vidite vi sad je to dumba. Krasan park. To je dumba. A ovo je jako velika. A ovo drvo sad moramo dati uraditi. To je dumite. A molili su nas ovaj slikari da ne vadimo prije rata pred rat. Jer će doći Zagreba da ga oslikaju. Znači ja da ga uslikam jer neće ga biti dugo. Soba ima tri sobe, plus ovako je sad dnevna trpezarija, kuhinja, kupalnica i mali špajsko. A pa nije kod Bave ove tu? Nije, kod majske već. Evo vidite. Njih je četvoro. Da li on je bio, on je vidio? Nije bio, mi smo mu slali fotografije, da, da, da. Nije vidio, da, ne. Da, nekoga lovi. Evo, pazite, to bi ali groblje ne spominje više. E, sad tu neke stanu. E, sad tu stanu. Možemo tu u hladovini sad. Evo, to je sad. Tu je, da. Da, možete. Tu možete stati. Privremeno, ne. Ne, ne. I sam stavite samo malo niže, ali samo niko ne prolazi. Uha, dovedu šta? Ma da. Evo tu. Da. Koja je to ulica? To je ulica Slavka Rodića. Bila, ali sad ne znam kako. Sad se zove Marija Juri Zagor. Lijepo. Da, to ova koša. Vidite kako su bili bakreni, što je to pokradeno? A, da, da, da. Kimi. Ovdje su prizemnice, tu su službenici i tako mislim. Tako. Ja nisam se bojila. Pa ne su su ne. Pa sad ćemo mi ići šta ne su. Da. Da. Ona. Bila je ovako, bilo je slike sa sva kao bilo, a sad je bilo što ovo. Ali on kao branitelj isto dobio... Da, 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 jedan. Da, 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 kad su sad radili kuću, onak majstori kažu, pa mi nam niste rekli da je vaša kuća sve od ciglje. Mm-hmm. Od ciglje, da. Jer to su ovi blokovi. Mm-hmm. Pa kaže, da, kaže, zašto kažete? Pa to je... Zdravo. Zdravo, vrodno, puno vrodno. Gospodje Krišina nije uopće vlasnik.
Slažno, a sad u dvorište da vidite sami borovi krasni. Naš brat je imao koze. On je uzgajao koze. Koze, mleko, jako koze. Tako je to. Ja sam doktoru Javrije nosio mleko od koze. Jer zato je koze bilo oštećeno pa... Ali, ali on je radi. Da, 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 je, je. Da. A vidite kako je ovo. To gdje je kuća od Borasa? Pa ne znam ja. Tu negde. A u tu negde. Doktor? Da. Ima tu jako... Da kaj znam? Jako poništen kuća. Pokraj dječeg vrtića, to je austrijsko, austrijsko, SOS Kindersom. Da li, da li? Dobar, ali, sad ćemo pored vrtića, to je izgradilo austrijsko, ta, u... SOS Kindersom, da, da, da. Gdje? Gdje? Tu, sad ćemo. Aha, aha, to je to. Da, da, gdje? I to je bilo ekspres napravljeno. Do, ma ne znam, 6 mjeseci ili tako je. Da li ima opcije da je za bez roditelji? Ima, ima. I gdje on je za sada? Evo, to je taj. Evo, to je vrtić. O, daj. To je vrtić. Da. Pa pa ne znam, sad sam reći koliko ima tu djece. Po jedno 60 ili 80. Da. To je pravo jako djeco. Da, da. I brzo, brzo. Jako brzo. Mislim, SRS vize da se još udali vitez u nekim. Da, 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 je, tako je. Tu sam ja bila na otvorenje, gospođe Gerti. Na, što? Na, na to otvaralo, da. To je bilo tu, na otvara. Da, da. Osnovna škola. Aha. To je, ne znam, financirala koja županija Bjelovarska, tako ne znam. To je opet... To je osmogodišnji. Oni još koriste ovu školu? To je sad napravljeno, prošle godine. Da, da, tu se ide u školu. Se ide. To je Iva naša nečakinja, Iva, prvi razred. Jel je županija? Tu. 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 Ne, ne, to je ono što je. Iva će prezi. Ovdje je, evo, sad, samo posluga napravljena. Tu je bila pa je sad puno napravljena. E, sad... Nije bilo ovo... To je bilo... On je ovdje, to je veliko. Neki disko klub, sedimo na disko. Kukvara. Disko klub. I kafići sad. Eto, idemo ravno. Sad idemo ravno, imamo. Da, baš je šaljeno. Ljudi svih nas. Kako je svi, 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 kako je gospođe Gerci. Ova kuća? Da, da, da. O, da, da, da. Pa ajmo napolje malo sada. O, moj, to, to nije loše. Samo, da. Pripremljeno. Može tu proći da... Pa može, da, da. I šta, i koliko će biti tako, dok se ne predomisle? Ko će živjeti u kući? Ono ko će se vratiti. Udruga? Da. A, da. Ajde, doći, gdje. Ja mi znam ako je sigurno. Je, sigurno je. To nema mina.
Interesantno, ovdje piše hrvatski vojnik, u Lovasu piše hrvatski vojnik, u Vukovaru hrvatski branitelj. Ja jesam, ali vjerovatno je ovaj... Počestite mog sina, jer ste vi naš dobar prijatelj. Ja mislim da ćete nam ostati do groba moga, dok moj života ostati naš prijatelj, da sam ja živa. Sine moj, ovdje se posjetila jedna majka, jedna humanistinja, koja je veliki čovjek za male ljude, a bi se bio jako skroman. Zlatno doba je lokal. Tada ima on 10.000 stanovnika. On je bio tri put van Hrvatske. Dao je pod crkve naprijed zidine obrambene, koje sad danas vidite. Thank you.
propopali. I voda ide prebrzo i imamo probleme u proljeće. Ono treća voda tamo, ono je kupali se baš je palanci. Ne vidi se da je toliko brzovito. Nadam se da moji prijatelji koji radi u Vinkovci, da oni će imati u Hrvatsku. Ne, ne, ne samo toplo voda, zato, ja mislim da naš uvođen je plina kod nas. Ne ovisi o istraživanju plina samo. To će biti plinovod iz Rusije, šta ti ja znam, to su ti plinovod i veliki znaš. Opskrba je to, samo što treba sprovesti. Ona vozi. A vi ćete voziti? Da, da, da. A vi niste nikom? A, to onda ne. Sada kad budu došli, onda će mi voziti u njih. Da, onda ćemo i da. A ko je bio u Buri samo samo kada Marko? Da, da. A, to nas. Ja. Ja, mi da nam je. Da, to zna. To mora da. Da, da je došla da mi groba i moga sina. Aha, da. Da, pa sam Marko. Ja mi sad tamo na Sosin. Da. Jer što to auto da se zapraši i da... Samo je dobra cesta. I smo išli u Čako. Evo ovdje ima neka staza. Pa ne idemo sad tamo. To bi veliko on kluk. To je malo sunce, jel?
lijepo. Doviđenja. Hvala. Ana, isto došla. Što je bilo? Ne vladi su. Ja sam nabam. Prva lijevo. Prva lijevo. Da, da. Ana, tu je vas da. Ana, što je bilo? Ma, posao je je. Vatre? Ja se nadam. Ovo svije Angelina i... I Slavica. Ovo je škola. Slavica vam je Gloria, prevedeno. Kako? Slavica engleski Gloria. Da? Da, je. Oh,